Dobro večer. Ja sam, a te molim nemoj da mi zatvaraš. Koga bi znao samo koliko mi trebaše hrabrost, koliko mi trebaše vreme dodeka odlučam da ti se javam uštedniš. Ma ja sakam samo da go čujem uštednaš, tvoj od milo zvučen glas. Prosti mi, malko sam vospuden na tu jedan tip. Ne, nemam ništa so, nego veruvaj. I toj čeka na telefon. Slušni me, te molam. Koga bi znao samo koliko vreme mi treba i koliko sedam sam zatvoren od 4 zida i se prašavam zašto prašava da se sluči. Ama sjeti se na ona naša prva večer, koga nisi sretna pogledite na šank. Pa ko da me probode Amorova strela i u toj moment samo ode naden, samo mi se javila povtorno želbata da je upatiš kon mene tvoja ta Amorova strela da me probode glavokovo dušava. Te molam, nemoj da si toliko surov so mene. Veruj mi, koga ki ih zatvora moćite, naš tvoj klik mi istregova pred mene. I posakuvam večno da ne gi otvoram, za da možem postojeno da te gledam i samo da te gledam. Dobro, samo te molam, ako nekoga me sretneš u grad, nemoj da mi prtiš glava. Ponašaj se kako nikoga što ništa da ne bilo. Ćao i nemoj da zaboraviš, neka postojeno mislim na tebe i samo na tebe. Ćao. Alo, da? Ja sam da treba. U 8 večer. U 8 kad i nemoj tipovi nekoj da mi se motrati, ja i ti sami. Kao što beše dogovor. Така? Така. Ajde.